Ono, ja kad prođem dom zdravlja, obučem beli mantel, ja prođem kao primarijus. Iako nisam video primarijusa, ali ja sam se tako dobro osjećao. Moj idol je bio Mića Orlović i kada sam prvi put stao na binu sa njim da radim, to je za mene bilo nešto vrlo uzbudljivo, divno iskustvo i sve. Znači, ja sam imao strašnu želju da budem spiker dnevnika i to je meni top i vrh i ja sve drugo nije me nije interesovalo. Je li istina da od honorara sa romskih veselja si kupio više nekretnina u Beogradu? Pa jeste, istina. Ja sam doživao to, da sedem u šminkernicu, da se gurkaju, da ja vidim nešto da se događa, šminkerka mi šapuće, Gorane, vi ne radite, nema potrebe da se šminkate. Ne postoji produkcija u regionu za koju ja nisam radio, diskografska. Ako zakasni, ja ga izbacim iz studija. Ako ne dođe, a potvrdio je dolazak, ja to kažem u ekran. A bilo je mnogo primjera, su čekali u garaži batinaši. Rada je trebalo da se pojavi valjda nešto u 2:15, ona je došla u 15 do 3. A magazin je išao do 3. Ja je vratim iz garderobe. I kažem sad kući idi. I Rada plače, Bog zna kako. Rada je pre toga nešto gostovala negde i toliko je falširala da je to bilo strašno. Ja sam to iskomentarisao. Ja ne znam, drvlje i kamenje na mene su ljudi, prvo portali svi preneli, a onda njeni fanovi. Ali ja nemam problem ni da Radu pohvalim, zato što Rada jeste čedno i dobro stvorenje. Pa i stidim se toga. Dobrodošli, vi pratite još jednu pričaonicu. Moje ime je Sanja Ćulibrk i nekako dugo sam razmišljala kako da najavim mog današnjeg sagovornika, zato što profesionalno, i onako privatno dosta ga cenim i uvažavam i kao profesionalca, ali i pre svega kao čoveka, zato što sam imala čast i zadovoljstvo i približnije da ga upoznam i da sarađujem sa njim, ali ja ću pokušati ponovo da budem objektivna koliko god je to moguće. U moru raznih voditelja, proteklih nekoliko decenija, malo je onih koje možete da nabrojite i da navedete kao ljude koji sa sobom nose težinu, posebno ako govorimo o zabavnoj redakciji. Rekli bi ljudi da je to jednostavno raditi, međutim, ja ću se koristiti rečenicom jednom od mojih omiljenih. Nije lako biti novinar, ali biti dobar novinar nije baš toliko ni jednostavno. Goran Čomor danas u pričaonici i odmah mi je Minđuša pala, to je dobar znak. Dobar dan, dobrodošao. Zdravo. Ja ću da odgovaram dok kamera slika mene, ti je zakači. Ja ću zakači. Hvala ti, Sanja. Skoro, zaista nisam uživao u lepšoj najavi. Dirnula si me zaista, sve ovo dobro, znaš, trudim se da budem dobar čovek, pre svega i to mi se negde dopalo u ovoj priči, jer me poznaješ i sa te strane, a ovo kao profesionalac pa dugo trajem i ima svoju težinu imam ozbiljnu, tako da zbog ove težine i ova druga je primerena. Ne preteruj. Mislim da koliko god mnoge intervjue sam imala, ali uvek imam posebno neki oblik treme kad razgovaram sa ljudima koji izuzetno cenim i posebno koji su iz moje struke. I sigurna sam da je to negde i normalno i nećeš verovati, ali imam malo tremu sada od ovog razgovora sa tobom. Ljubim te, Sanjice, nema uopšte razloga, ti vrlo dobro znaš koliko ja tebe cenim i poštujem. Prvo, pa ajde, možemo i reći, ja sam ti bio i urednik nekih 7-8 godina i jako sam uvažavao i cenio to kako ti radiš i zaista sa tobom nikada nije bilo problema u tom smislu, zato što znaš da odabereš temu, znaš da izabereš gosta, lepo razgovaraš. U principu, ja volim voditelje koji su novinari. I sam sebe smatram da sam prvo novinar pa tek onda voditelj, jer mislim da je to negde dobra kombinacija. Kada znaš šta ćeš da postaviš i kao pitanje i uopšte temu za razgovor, to negde govori i o tebi kao profesionalcu. Tako da, jako te cenim i vrlo rado sam došao. Hvala ti. Ali ajde da počnemo upravo od onoga što sam malo i navela u samoj najavi. Kako ti, kao čovek koji je toliko godina na javnoj sceni, vrlo uspešno, što je jako bitno, radio si emisije kada su emisije imale težinu. Tvoje emisije su se čekale. Mislim da danas, pa ne znam da li neka od emisija se čeka onako nedeljom ili subotom kao neka dobra serija ili dobar film. Kako ti komentarišeš sada sve ovo što se dešava na tržištu, na televizijama, na YouTube-u, ljudi zapravo koji se bave našim poslom?
Pa negde je primat uzelo uopšte ovo novo vreme. Ja jeste da trajem dugo i zaista jeste tako negde bilo. I sad, Bogu hvala, ja uvek imam goste negde po mesec, 2 dana unapred, ali to je negde sada verovatno samo zbog autoriteta i zbog tog nekog rejtinga koji donosim svojom gledanošću, svojim emisijama. Pa je dobro i publici i vlasnicima televizija, a dobro je i učesnicima. Tako da to negde tako funkcioniše. A mislim da je primat uzela ove nove socijalne mreže, zatim društvene mreže, YouTube kanal, pa evo i ova naša priča danas u prilog tome govori. Danas se mladi nemaju vremena prvo da gledaju televiziju, drugo, ništa se ne čeka. Mislim, ko će danas koga da sačeka, znaš, sačekaš tako neke velike događaje, kad su sportski događaji, to se nekako i sačeka, jel da, utakmica dobra ili Novak. Kad je Eurovizija, ja sam mazohista kad je Eurovizija u pitanju, ja uvek sačekam i uvek se iznerviram i kažem neću sledeće godine, ali opet to nanovo uradim. Tako da to negde takvi događaji mogu da izazovu to neko čekanje televizijsko, ali ovo drugo mislim da ne. Danas, evo kažem, ovo funkcioniše na ovaj način i mnogo je brže pa i lakše. Kada se setiš svojih početaka, s obzirom da si završio medicinsku školu, stomatolog, je li tako? Da, ali sam ja uporedo, pošto sam završio i tu granu, i radio sam u medicini, u stomatologiji 7 godina, ali sam uporedo studirao i pozorišnu akademiju. I onda sam završio 2 fakulteta, jer sam malo nešto prenao neke ispite, pa je bilo malo lakše i brže. I završio sam pozorišnu akademiju takođe i kada sam diplomirao, ja sam radio televizijsku produkciju upravo i digitalnu televiziju. Na tome sam diplomirao. Tako da je to, imam negde srodno i ovo. Da, ali koliko sam razumela, slušajući tvoje intervjue, igrom slučaja si se našao, Studio B Politika davali su konkurs za nova lica i od 4000, je li tako, ti si primljen? Pa da, bilo nas je više. Bilo nas je, ne znam, da, jedno 5-6 nas je bilo. Ja sam bio primljen i na Politici i na Studiju B. Kao reporter, jeste. Ali ja sam bio i igrač, kako sam igrao folklor kao mlad, pa sam poslije profesionalno se bavio folklorom u nacionalnom ansamblu Kolo. Ja sam imao taj odnos prema publici, prema aplauzu i negde me to privlačilo. I onda sam uvijek želeo, ja sam prvo želeo da upišem glumu. Pa nikako konkurisao, pa sam bio otpao, nisam bio primljen. I onda me nekako vukla ta scena. I radio sam, ja izuzetno volim stomatologiju. Ja sam strašno voleo stomatologiju i negde sam, ja kad prođem dom zdravlja, obučem beli mantel, ja prođem kao primarijus. Iako nisam video primarijusa, ali ja sam se tako dobro osjećao. I kažem, onda sam konkurisao kao mlad, kao reporter i budem primljen. I tako sam nešto kratko bio na Politici i odlučio se za Studio B. I to je počelo da se tako razvija, otvorile su se neki putevi, ušao sam u zabavni program i posle to tako to je. Šta misliš, zašto su, možda grešim, možda nisam u pravu, manje su cenjeni voditelji, novinari zabavnih redakcija, posebno ako govorimo o televizijama, nego informativne? Pa mnogo je teže raditi, zaista lepo si rekla Najvi, mnogo je teže raditi zabavu nego informativni program. Pritom moja želja je, moj idol je bio Mića Orlović i kada sam prvi put stao na binu sa njim da radim, to je za mene bilo nešto vrlo uzbudljivo, divno iskustvo i sve. Znači, ja sam imao strašnu želju da budem spiker Dnevnika i to je meni top i vrh i sve drugo nije me nije interesovalo, ali se otvorio nekako put ka toj zabavi jer sam radio sam neka nedeljna popodneva prvo kao reporter i tako i onda su se otvorili, kažem, otvorilo se mesto za zabavu i ja kako sam mlad, ostavio sam stalni posao u domu zdravlja, a ovde prešao da budem reporter, bez honorara. Pa sa malim honorarom, pa dugo mali honorar, da bih bio primljen za stalno, ali primljen sam tek posle na RTS-u. Znači, sve sam prošao to negde i jako sam se borio. To danas ljudi niti imaju strpljenja, niti želje, niti volje. I ja sam isto 6 meseci volontirala, godinu dana koliko je bilo. Recimo, moja deca, moji sinovi se krste kao, što ideš kao radiš džabe, kao, znaš, pa to je bilo... To je bilo normalno. Normalno, tako je. Kakvi su bili ti dani? Šta te održalo da ne odustaneš bez honorara ili sa malim honorarom u nekim godinama kada čovek želi da iskusi život, pa svi misle radiš na televiziji, imaš dosta novca.
Pa ne znam, Sanja, da li bih izdržao da nisam uporedo bio i igrač, kažem ti. Pa sam već video sveta i već sam putovao i hvala Bogu mogao sam sebi da priuštim neke osnovne stvari kao mlad čovek. A ne znam koliko bi izdržao, ali moja želja da budem zaista na televiziji, da budem novinar i voditelj je bila velika i prosto nije bilo sada tu neke dileme da li ja sad treba da radim. Ja sam imao cilj da se zaposlim na RTS-u, jer mi nekako RTS kad sam došao u to vreme, pa i sad ako ćemo istinu da govorimo, nekako potvrda da ti zaista umeš da radiš i vrediš na neki način. I kada sam dobio poziv Radio Beograda sa Studija B da pređemo u Radio Beograd, prvo pa tek posle na televiziju, meni je to bilo kao kuća tada. Za koliko si tada radio, ako nije tajna? Kako? Za koliko novca si tada radio? Joj, ne sećam se, Sanjice, to je bilo mislim, ne znam to... U odnosu na današnje, recimo, vreme? Kako bismo to rekli? Pa ne znam, možda to... Pa i sad nisu neke plate ni velike, mislim, ne govorim... Uvijek postoji... Ne govoriš u svoje ime. Ne. U svakoj televiziji postoji određena klika ljudi koja je dobro plaćena. Pa su to bile neke varijabile i tako. Ja sam se uvijek borio sam, uvijek sam imao veliki jezik i govorio sve što mislim. I svaki direktor televizije me je znao i svima sam bio i problem, ali su negde svi, pa da kažem, trpeli mene na način zato što sam donosio gledanost, donosio novac, sponzore, sve je to uvek dobro funkcionisalo. Pa sam nekako to uvek pokrio. Tako da sad ne znam da ti kažem, to je recimo kao sad neka plata možda od 50-60 hiljada dinara. Ne znam, zaista ne sjećam se, ali znam da za to nisam mogao ništa. Pa još kad, znaš, čekaš honorar dok se uplati, a on kasni po 5-6 meseci, pa mislim, znaš, to ne bude ništa. Je li bilo trenutaka tada da si bio bez love, apsolutno? Pa ne mogu ne mogu sad tu socijalnu žvaku i priču da govorim, znaš, kad gledam moje goste, kad dođu tako pevači, pa kao, znaš, ja sam čuvala krave, ja nisam imao samo margarin i leba, znaš, ne, nisam bio, hvala Bogu, u toj fazi i imao sam uvek, kažem, ne nešto preterano, ali sam mogao kao mlad čovjek da lepo živim, eto. I radio sam se, kako sam nam, ja od 18 godina radim. Je li istina da od honorara sa romskih veselja si kupio više nekretnina u Beogradu? Pa jeste, istina. Više. Da, jesam, dosta sam zaradio, da. Prosto kada napravimo tu paralelu početka i uspeha, malo je onih koji su uspeli u zabavnoj redakciji. Malo je, posebno muškaraca. Jeste. Pa ne znam, valjda, znaš, šta bi ti sad rekao, ja i ne smatram da sam nešto uspešan, ja samo smatram da radim, dragom Bogu hvala što mi je pružio mogućnost da radim ono što volim i da mogu dobro da zaradim. Eto, to je negde, ali sam ja neko ko je vrlo prilagodljiv kad je tržište i kad je uopšte scena u pitanju. Znaš, ja sam mogao da glumim ludilo u RTS-u, da sedim i da, znaš, pa evo ti, recimo, reći ću ti, ja sam radio emisiju, veliki projekat Marketing Express emisiju na televiziji, koja je u to vreme bila jedna od većih i vodećih emisija, uopšte nije bilo puno televizija. I ja, recimo, radim i, znaš, dođe, kao što ti kažem, uvijek postoji neka grupa ljudi, pojavi se Plavuša, koja, znaš, ne zna, ne da nema pojma, nego ne zna ništa. I oni mene smene iz čista mira. Znaš, samo se domunđa, pritom mi niko ne odgovara, znaš, niko ti ne javi da ne radiš više, nego uđeš, sedneš, ja sam doživao to, da sednem u šminkernicu, da se gurkaju, da ja vidim nešto da se događa, šminkerka mi šapuće, Gorana, vi ne radite, nema potrebe da se šminkate. Ja od šminkerke saznam. Tako da, to su stvari koje su jako teške i bolne u našem poslu. Ali ako si svestan sebe, zato kažem prilagodljiv, znači, ja sam mogao da sedim i da glumim ludilo i da kao čekam tako i da budem nobles i da pričam neke bitne teme i da, znaš, pa svi mi to znamo. I ja mogu da pričam sa profesorom, akademikom, pevačem, razumeš, ne znam, gradska čistoća, da mi dođe čovek, kogod da dođe, znači, svakog uvažavam kao gosta, a to je sad stvar obrazovanja. Ali ja sam se odlučio da ja hoću ovo da radim zato što volim, ja volim muziku, ja volim zabavu i ja volim da zaradim. I ja sam tako birao i išao dalje. Fantastično. Eto, to je razlog. Ja sam dao otkaz RTS-u. Kako to izgledalo? Zbog čega si dao otkaz? Dao sam otkaz jednog momenta kada sam video
da za mnom za mojim uslugama više nema potrebe. Ja sam radio u to vreme i Radio Beograd. Radio Beograd mi je uvek bio baza. I nekako sve sam odlazio, ali to sam uvek držao, jer sam i tamo bio urednik. I to sam držao kao neku bazu. Kad vidim da me niko ne zove da se slikam, da radim posao koji znam, ja idem dalje. U vreme bombardovanja ja sam radio, pazi, ne postoji produkcija u regionu za koju ja nisam radio, diskografska. Tako da sam, recimo, u to vreme radio za Južni vetar, radio samo satelit je išao u vreme bombardovanja. Kod nas još nije to ništa ni funkcionisalo. Da? Pa sam, pa posle toga sam dobio poziv, recimo, ja sam otišao u BN, u sobu studija 3 sa 3. Zamisli iz ovako velikog studija kao što je vaš, božanstven, i RTS-ov svaki, ja odem u sobu 3 sa 3 i dovedem Karleušu. I tu razgovaramo. I dovedem Cecu, i dovedem sve velike zvezde. Ja sam uvek išao na to da budem brend svoj. Da mogu da funkcionišem, nije bitno gde radim i za koga. Nego da moj autoritet dovede i gosta i gledaoca. To mi je nekako bilo i mislim da je to ispravno. To preporučujem uvijek mladima, da se ne vezuju. Mi znamo mnogo ozbiljnih imena koje su napravili ljudi na drugim televizijama, pa sada nema ih nigde. A nema ih zato što, jel da, stopili su se, jel, sa pa da, uvijek je institucija bila iza njih. Uvijek je televizija bila jače ime i televizija dovodila. To je neminovno. Da, teško izboriti se sa tim, složit ćemo se i ti i ja. Ti znaš kako, prvo ti znaš koliko sam ja zahtevan bio kao urednik i kada si pozivala goste i ti i naše kolege, sve. Prosto zato što, ali sam uvek tražio i brendirao vaše ime. Znači, negde da trebate da se borite za svoje ime. Vi znamo danas Ćulibrku svi, ili tako? U tom smislu i sad nije dilema kad ti pozoveš nekoga da razgovara sa tobom. Ja znam tvoje vrednosti, ja znam što mogu da dobijem i da očekujem od tebe. A neću da idem baš kod svakoga, jel da? Jel te odbio neko za intervju? Ne. Kod mene se čekalo, ti znaš. Znam, ali tih godina. A kao mladog? Da. Da. Ali sam i to rešavao, znaš kako i sama. Kako? Pa eto kako sam rešavao to i na Grandu. Kod mene ako zakasni, ja ga izbacim iz studija. Ako ne dođe, a potvrdio je dolazak, ja to kažem u ekran. A bilo je mnogo primjera, su čekali u garaži batinaši. Da. Kao mladog novinara, ali ne može to baš svako, jel da te izudara, nismo ni mi tikva bez korena. I tako sam se negde bojio. I onda su svi govorili, pusti onu budalu, znaš, onaj ludak, kod njega moraš budeš tačan. Tako je to negde krenulo, ali sam se izborio za to. Koliko puta te je taj tvoj otvoren odnos prema svemu koštao? Koštao, da. Pa evo, reći ti, pa u Grandu se također dešavalo. Zakasni Rada Manojlović. Pa ja ne znam da li je možda baš i kod tebe bilo u emisiji. Rada nije bila kod mene. Ne mogu da se setim, neko od kolega mlađih je bio i Rada je trebalo da se pojavi valjda nešto u 2:15, ona je došla u 15 do 3, a magazin je išao do 3. I ja je vratim iz garderobe. I kažem sad kući idi i Rada plače, Bog zna kako. I sad ode i sad zove Popović. Šta sad ti glumiš ludilo, šta sad? Ja kažem, izvini, molim te, dok sam ja urednik, poštovaće se ovde svaki novinar koji radi. Ako Zvezda nije mogla da dođe, možda kasnim kod tebe. Ti dozvoli, ja ne dozvoljavam. Ako ti ja ne odgovaram kao urednik, ti me smeni. I tako sam funkcionisao. Šta ti on rekao? Kako? Šta ti on rekao? Ne, ajde bre, beži, ispusti slušalicu i ideš dalje. Mislim, tako funkcioniš. Dosta su razmaženi, boga mi, pevači. Ja. Je li to uvek bilo tako? Eto, i dozvolit ćeš mi, ajde, samo pre nego što mi to odgovoriš, jako važno, videla sam snimke tvoje sa Cecom 95. kada se najavljivala turneja, jedna njena velika, i neodoljivo me ona tu, to jest Prijovićka me podsjetila na Cecu tih godina. Je li tebe podsjeća sad Prijovićka na Cecu? Ja sam pogledala taj intervju, pa to i kao da su sestre. Jeste. Jako je talentovana mala Prija. Nema to, mislim, zaista, svako ko bi drugačije rekao, samo je hejter, što kažu. Da, Ceca je zaista od svojih početaka negde ukazivala na to da će biti velika zvezda. Ne znam šta si me pitala za... Da li su uvek pevači i pevačice bili razmaženi? Pa ne u tom smislu, zato što kad sam ja počinjao, još je bila Jugoslavija i onda televizija zaista mnogo značila, to su se utrkivali. Ali kada su dobili tako veliki prostor, onda je to krenulo da se oni tako ponašaju. Pogotovo od ovih starijih to nikad nećeš doživjeti, ja bar nisam.
Nisam ni ja. Da, jer su oni ozbiljni profesionalci, oni znaju šta televizija donosi, sve je ovo super. Ovo ne pravi zvezdu. Znači, ovo ti i ja što govorimo, ovo pravi neke preglede na YouTube kanalu, ovo će neki ljudi da gledaju, da preskoče, da oslušaju 10 minuta, 2, 5, celu emisiju, ali to ni od koga ne pravi, ni od tebe, ni od mene. Ne može da napravi zvezdu. Imaju tu neki youtuberi, ti mladi što talasaju, ali ti njega na ulici kad sretneš ti ne znaš ko je on, niti šta on radi. Tako da, pevači stariji to cene, ovi mladi to ne znaju i oni misle da su Bogom dani i sve će to doći na naplatu. Ajde da pogledamo, neke sam uzela isečke, ti dalje, naravno, u svom stilu i u skladu sa svojim karakterom, vrlo umeš da izneseš i svoje mišljenje. Šta ćeš sada pustiti? I na svom Instagram profilu. Sada ćemo pogledati ovde pa ćemo prokomentarisati neki naslov ili nešto što je bilo, ajde meni, možda interesantno. Nikad je niko nije gore izvređao, poznati voditelj pobesnio i brutalno opleo po Jadranki, nije štedeo. Pusti, ovo nisam pročitao. Znam za ovu aferu. To je kod Skundrića bilo. Aha. Da. Pa si rekao... Goca Vasiljević piše, moja drugarica. Dobro da je zovem posle emisije. Ne, nikad je niko nije gore izvređao. Pa ja i nisam izvređao uopšte, ja sam samo odgovorio. Jer me pitaš komentar na ovo? Da, naravno. Pa mislim, ona je neko ko je kao Zvezda Granda ili tako imao prostora uvek kod mene. Prvo, ja volim talentovane mlade ljude. Ona je prošla, ne znam koja je bila u tom takmičenju, što meni nije ni bitno, ni važno. Ne moraš da osvojiš nešto, ja zovem nekog ko je talentovan. I onda je ona našla da prozove prvo u to vreme Grand i sad nije meni bitno što je ona prozvala i Grand. U krajnjem slučaju ja sam radio za tu kuću i ja tu kuću branim. Ja i sad ne dozvoljavam da se loše govori o Grandu, iako nisam tamo. Za ono što je istinito, to je tako i tu prosto ja ću prvi da pljusnem, što kažu, ali ću i da uputim kritiku, ali ću i da pohvalim. Ona je sad tu nešto kao prozvala i prozvala mene, pritom kod mene je bila više puta... Što te je prozvala? Pa ne mogu da se setim kako... Da, njoj je bilo zabranjeno da gostuje. Da sam ja rekao, ja sam dao izjavu da je njoj zabranjeno na Grandu. I pritom prvo sve da je bila niko nije zabranjen, bio u to vreme dok sam ja radio, zaista ne znam kako funkcioniše. Nije ni sada i ona je i gostovala za vreme tvog mandata, baš kod mene. Jeste, ja sam pokazao i kod mene 2-3 puta i kod kolega i sve sam to okačio. I pritom sam iskomentarisao u tom smislu da sam ja mogao da te zabranim, ti nikada ne bi ni došla u Grand. Ne bi ni prevala, nego sam prosto ispoštovao kuću za koju radim. Eto, to je bio moj komentar. Kako mišljenje imaš o njoj? Pa ne, mislim da je istračala, da je mladost, ludost. To je ono malo pre što govorimo, da ovi mladi trče ispred rude. Ona se vrlo pokajala za to. Ona je napravila ovde posao, imala je stan koji je iznajmljivala ovde, živela. Sad samo peva u krugu Crne Gore i nije to više ta popularnost. Tako je. Tako da negde sama je sebe udarila u glavu, što kaže. Dobro, da vidimo sledeće. Ovo si branio Radu Manojlović. A šta je ovo neki? Da je Mamos govorio da je spavao sa Radom i ti si stao u odbranu, tako da kažem, i rekao da je Rada jedna čedna i dobra devojka. Jeste, zato što, a pre toga sam ja to govorim, o tome pričam, da ja, ako imam kritiku koja je smislena, Rada je pre toga nešto gostovala negde i toliko je falširala da je to bilo strašno. Ja sam to iskomentarisao. Ja ne znam, drvlje i kamenje na mene su ljudi, prvo portali svi preneli, a onda njeni fanovi. Ali ja nemam problem ni da Radu pohvalim, zato što Rada jeste čedno i dobro stvorenje. Vrlo poštovana je, vrlo svesna odakle je došla, vrlo se izborila za to mesto koje joj pripada. I sad, znaš, onda se prijavi se dođe neki mamlas, tako, znaš, neki klijent, se kao spavao sam ja sa Radom. Spavao si ti da ne lupetam. Tako stao sam u odbranu, pošto znam da to nije istina i negde treba odbraniti žensko čeljade u tom smislu, jer svako može danas da te napadne i da kaže nešto i kao to puste i to kao jeste tako. Pa nije tako. Kod tebe su bile sve, još ćemo posle neke komentarisati naslove, kod tebe su bile stvarno sve zvezde. Mislim, nema ko nije bio od najvećih zvezda u tvojim emisijama. Međutim, ako govorimo baš, ajde, možemo malo i da pomenemo i Radu, kako ti komentarišeš njen uspeh? Nekako ona jeste prisutna
medijski možda onako ona ne želi da se pojavljuje toliko u emisijama, ali misliš li da su sve nekako nade bile da će ona biti velika zvezda i da li je ona ta očekivanja opravdala? Pa ja sam mislio iskreno i tako je govorilo sve oko nje da bi ona mogla da bude mnogo još veća zvezda, mogla da bude veća zvezda i da je mogla dalje da dogura. Rada se zadovoljava. Prvo ona je imala i taj peh sa menadžerom i tu celu priču koju smo čitali, pa onda ceo život je nešto radila za drugoga. Ceo život se ona bori da ono što kažu da i sad traje. I sad ona je prihvatala malo poslove koji možda nisu bili za nju u tom smislu. Tako da mislim da ona je zadovoljna sobom negde i to je najbitnije. Ona lepo radi, zarađuje, fino, mlada osoba. Ja joj želim da se sad dobro uda i neka samo gura. Rajka je super. Da, ona je jedna od onih, iako dugo nije gostovala kod mene. Ja joj uopšte to ne zameram. Da. Ali mi se dopada njen manir. Pa ona ima, znači... To je ono što je ona. Jeste, i to je nekako najiskrenije. Zato, znači, ja isto kažem ti, ja mogu da glumim ludilo. Ne bre, ja sam narodski čovek i uopšte prosto ne želim da glumim nikakvo drugo ludilo. To govori i o Radi. Rada je prosto takva kakva jeste. Ona je mogla mnogo dalje, isto mogla da glumi neki nivo, ali ne, ona je takva kakva jeste i zato će Rada da dugo traje. Uopšte nema spora. Jesi očekivao od Tanje Savić možda? Šta? Pa da će biti velika zvezda. To su svi očekivali, možda i najviše, da će ona biti kao cena. Postoje pevači koji mogu da prave greške, koji imaju pehove u karijeri. Postoje pevači koji su, prosto znaš da nisu takvi kakvi se predstavljaju. Ovo sad ne govorimo o Tanji. I oni prolaze, ima ih. Tanja može da ne snima, Tanja je lice koje narod prihvatio i nekako svaki njen problem ljudi će da prihvate, svaki njen uspeh će ljudi da prihvate, svaki pad takođe i ona nikako nema problem sa trajanjem. Sad, da li ona želi da bude zvezda tipa Brene i ostalih, možda ona to ni neće. Jel da? Znači ona negde je možda zadovoljna ovim. Ona je prosto lepa na ekranu, dobra energija, ume da peva i to je dovoljno. Neverovatno, ali sličnost između Rade i Tanje je da jako kasne. To sam teo malo, da. Rada ima taj problem, znači negde, znaš, i to je jedino, znaš, ali poslije ja sam nekako to ishvatio, oni to uklavire u svojoj glavi nekako, znaš, oni prosto, znaš, ne ume da bude tačna. Mene to izluđuje, recimo. Ja sad ne mogu da shvatim da 50 ljudi ovde stoji iza kamera, da nešto, neka publika sedi ti kao kasniš, mislim, a ne kasni ona što glumi ludilo. Da, nego što jednostavno... Neorganizovana, prosto to tako, znaš, to tako funkcioniše u glavi. Koliko njih si zapravo odbio da ti gostuju u emisiji? Da li je bilo takvih slučajeva? Jeste. Bilo ih je, prvo, ja nikada ne zovem reality učesnike. Prosto smatram da im nije mesto na ekranu. A tamo gde ih vidimo i tamo gde se emituje, to je njihov izbor. Prosto mislim da negde ne moramo baš da dotaknemo dno i ne moramo baš sve zarad gledanosti da prihvatimo. Bilo je pevača koji su nudili novac da se pojave kod mene, bilo je uslovljavanja da uzmem pare, da televizija uzme pare da se pojave kod mene u emisiji i uvek sam se borio protiv toga. Ne kažem da ja sam bezgrešan, taman posle će ljudi da kažu jeste ti nisi uzimao lovu. Ne. Da, razumem te šta pričaš. Razumeš, negde moraš da znaš da pevaš, bre, moraš da si talentovan i moraš da umeš prve svega, a onda ne možeš sad svako da bude. Pa ja bi prvi da budem pevač. Ja strašno volim, ali sam svestan da ne umem. Ti si imao neku duetsku pesmu? Ma imao sam vas za budalaština, pusti to. Pusti to. Ma da, negde, znaš, pa evo, da, imao sam ovo. Pa i stidim se toga. Ali, znaš, pa ne znam, dođu neki momenti kada u životu imaš neke prekretnice i kada, znaš, zapitaš se šta je s tobom, šta se događa. Pa recimo, ajde, ja sam snimio duet sa mojom drugaricom Sanjom, Sandale Landare. I to ima silne preglede. I moji sinovi to puštaju na nekim žurkama i zovu me i ne znam, danas svašta je li prolazi. Ali mene to, ja sam tog momenta dobio otkaz na televiziji, razveo se i ja ne znam gde sam.
I sad zamisli ti, znaš, ono kažu, one 3 stvari su ti, kao, znaš, ono, i smrt bližnjega ti je najveći stres, jeli? Ja sam imao 2 u momentu, i ja sam sad mislio, Bože, mene neće niko hteti, šta je sad ovo, da iz ove Sanja snimala, hoću, kako neću. Međutim, to se sve tako događalo, ja u 5 dana, to se sve događalo negde pred otvaranje Grand televizije. Ja dobijem poziv od Golda, Gold produkcije, koja se emituje na Pinku, da radim za njih. Dobijem poziv od Saše Popovića da dođem. I to sve u 5 dana. A ja krećem, i sad pazi šta se događa. Kako doživljavamo stresove i kako se to događa u našem poslu. Sećam se, ja sve u sredu imam sastanak, dogovaram se sa vlasnikom Golda i ja kažem, ja istinu transparentno govorim. Ja imam posle ovog razgovora i sa Popovićem. Ja ću prihvatiti svakako razgovor i tamo i ovde. I hoću da radim i na jednom i na drugom mestu. Jer ja sam Goran Čomor, ja neću da radim da pravim za televizijsko ime na drugome, nego pravim sebi. I oni su sad mislili, ovi su u Goldu mislili da ja, ono, kao sad glumim ludilo da bi imao veći honorar. I ja sam istinu govorio. Ja se s njima dogovorim, rukujem se, sve znači dogovorim njima i kažem, radim i za jedne, kažu u redu je. Ja Saši to govorim, Saša kaže nikakav problem nije. Petak se događa, petak idem na tezgu za Beč i meni zvoni telefon u avionu i meni muzički urednik govori da ja ne radim za Gold. Zato što, kao ne može ipak na 2 mesta. To su ti te priče. I radio sam ja posle opet za njih i pre toga sam ja radio za njih. 4-5 godina sam radio i za Gold. I donao im gledanost veliku. Ali to je ono što ti govorim, ne možeš ne možeš upravljati mnome. To ne dozvoljava.